došlo u moj krevet, jedan pao s kreveta, ostalo ih 9. 9 ljutih gusara još ne znaju ko sam, jednog sam uspavao, ostalo ih 8. 8 ljutih gusara, ja ih oštro gledam, jedan pao u nesvest, ostalo ih 7. 7 ljutih gusara pobeglo na Brest, jedan pao na glavu, ostalo ih 6. 6 ljutih gusara zbrisalo u svet, jedan se izgubio, ostalo ih 5. 5 ljutih gusara lete ko leptiri, jedan pao u bunar, ostalo ih 4. Gle, 4 gusara, bes u njima vri, jedan puko od muke, ostalo ih 3. 3 ljuta gusara, a protiv njih ja, jednog sam zviznuo, ostala su 2. 2 ljuta gusara, a pogled im ledan, jedan se okliznuo, još ostao 1. 1 ljuti gusar postao je medan, prosto se istopio, ostao ni 1. U svakom pogledu prošla me je strava, sad je sve u redu, može da se spava. U svakom pogledu prošla me je strava, sad je sve u redu, može da se spava.